Često se pitamo kakva je budućnost srpskih sela. Ona u ravnici blizu gradova imaju neke šanse, za razliku od onih u brdsko-planinskim predelima koja poslednjih decenija polako izumiru. Statistika je neumoljiva. Na jugoistoku Srbije zvanično 50.000 kuća u selima je potpuno prazno. Nezvanično 150.000 domaćinstava je bez života. U čak 700 sela na jugoistoku Srbije živi stotinak i manje stanovnika, što jasno govori da će za 10, 20 i 30 godina najveći broj tih sela potpuno opustiti. Dakle, planinska sela polako nestaju. Neka će preživeti, ali ne kao autentična srpska planinska sela. Mnogo od njih broje 2, 3, 10, 15 stanovnika. Mnogo od njih su zauvek ostala bez života. Selo Golešnice na Malom Jastrepcu pripada Aleksinačkoj opštini. Prema popisu stanovništva, 2011. godine brojalo je jednog jedinog žitelja. Slika se u tom selu punih 7-8 godina nije promenila. Naime, i te zime 2006. godine, tačnije januara meseca, u Golešnici je živeo samo Ljubomir Simović. I odlučili smo tada, moj snimatelj Ivica Stojanović i naš prijatelj iz susednog sela Dašnica Živomir, da posetimo Ljubu na 600 metara nadmorske visine i vidimo kako on tada živi. Nažalost, pre 7-8 godina Ljuba se upokojio, tako da je Golešnica danas bez života. Setimo se kako je sve to izgledalo te 2006. godine kada smo krenuli po ciči zimi u Golešnicu da posetimo jednog jedinog žitelja i da vidimo kako on živi. I danas, u 21. veku, u Golešnicu se ide kao pre 100 i 150 godina. Zemljanim putem od pamti veka, obično zimi zavejanim, ne tako retko jedva prohodnim. Golešnica na 600 metara nadmorske visine u srcu Malog Jastrepca, tipično planinsko selo. Od Aleksinca, opštinskog centra, udaljeno je oko 30 km, od susednih sela Dašnice i Koprivnice oko 4-5. Od 21. veka i modernih tekovina civilizacije svetlosnu godinu. Do Golešnice nikada nije stigao autobus. Do Golešnice nikada nije prosečen pravi put. Golešnica nikada nije dobila struju. I sat vremena pešačenja i stižemo do Golešnice. Od 1980. godine u ovom selu živjeli su samo Dušanka i Ljubomir Simović, a poslednju deceniju u ovom sablasno pustom mestu živi samo Ljubomir. Oprika, Ljubo! A, jel se nazad za goste? Polako. Stovanje, ja sam Žika. Zdravo, ja sam Ljubo. Zdravo, živo. Čike, Ljubo, kako ste? Zdravo, oprika, Ljubo. Da se vidimo, onako se ne bi videli. Ja su ovi ljudi, ovaj podio su u decu, da im kažem put, da ne lutaju. I nije baš tako sam. Tu su njegovi prijatelji, krave, koze, svakako i dve mačke i dva psa. I psi i mačke Ljubu bukvalno prate u stopu. I prekinuli smo Ljubu u pola posla. Nije problem, sačekat ćemo da čovek docepa drva. Idemo da ložimo onu pećku da se ne ugasi. Ajdemo. Ajmo da se grijemo ladno. I noću ustajete da ga ložite, tako? A ustanem, kad se probudim, ustanem i napunim ga opet sa drvi. Muzem krave, cedim mleko, siram, sirim, presipam, sve to radnje radim. Znate za mesim, da spremim? Razmesim krvajčiki. Razvijem pitu, gore. A šta najčešće spremate za hranu ovako? Za hranu? Popražim meso, slanine, kad pasulj, kad kupus. Sve znate. Krompir, sve. Je li ukusno? Eto što, čika Ljubav mesi. Po turni, izgleda tako loše.
ako pretekne malo, pa bude, pa ja to onda... Pa treba, ima kućice, ima mačke, ima svega. Dnevno pojedete koliko, dva? Pa jedno krvajće jedemo. Ujutru, uveče po jedno krvajće. Večerom je punim. Obavezno preko noću je punim. Kad završim posao, do 3 sati sve uradim. I kad bude 3 sati, ja pustim vesti, radio, poslušam vesti. Želite da znate šta su sve te događa? Šta se radi po našu državu. Pa se radi nešto dobro u našoj državi? A ide i dobro, ide i lošo. Nije baš sve najbolje. Da zatvaram vrate, ne? Ne mora. I znači, čekaj, Ljubo, oko 6 sati uste. Ja u 6 sati ustajem i idem kod govedu. Koliko ih imate? Imam 5 komada. 5 komada? Da, 3 krave, jednog bika i jedno tele. I prvo vidite, vidite šta oni radi. Izrinem gi, idem kod njih, izrinem gi, pa se vratim, metem gi da jedu, da gole vrni. Održi bre, ovo. Jel ima svako ime svoje? Ima svi. Ima bik Šaronja, ona crvena Rujka, ona je Bulka, ono je Bule tamo do kraja. Sem aviona, koje s vremena na vreme čujete, ali sada zbog magle... ide, ide. Ima li nekih drugih zvukova ovde? Ima, avioni idu svaki dan. Samo avioni, automobila nema? Nema automobila. Komšija nema? Nema komšije. Dečijeg plača? Nema ništa. Koliko dugo se dete nije rodilo ovde? O, pa ima, pola mi 50 godina. Na 50 godina dete se nije rodilo? Nijedno. A škola, kad je poslednji put zazvonio domar i kaže, ajde decu u školu? Koliko to je 50. godine. 50. godine. O, 50. godine nema đaka? Nema đaka uopšte. Pa dolazi neko s vremena na vreme, ne? Leti dolazu po šljive kada imaju kruške, jabuke, a inače zimi nema. Samo lovci dođu po divlje svinje, po vukova, po tome. Ali za vašu stoku, za vaša goveda nema zime, boga mi, dosta sena ima. A, pa spremio sam 10 stoga sena. Ima li... Ljubo vukova ovde. Ima i vukova, ima i lisice, ima i srne, ima sečevi. Pa dolaze ovako, čujete nekada zavija vuk? Dolaze, dolaze, ima. Čuje kako zavija vuk? Ima, urlaju onamo s one strane. Ali nisu se približili, ništa li ni... Nisu još, ali će dođu i u selo. Ljuba nikada ne nosi sat, ne upravlja se po satu, on oseća vreme. I tako tačno zna u kom trenutku treba da nahrani stoku, a ima posla jer treba nahraniti... Dve krave, bika, june, dve koze, jarca, kokoške. Ovo je Miško, ovo je Lasa, ono je Ciga. A ovo je znači jarac? Jarac. Gde su mu rokovi? A sada idemo šta? Da razbijemo? Idemo na izvor da razbijemo led, da napojimo krave. Da, da bi mogle krave da dođe da, da napojimo, je tako? Jeste. Ajmo. Nije hladno. A kako ovo kad je? Noć je i minus 20 ovde. Ima 20, pa skoro je bilo i 28, minus. Taj izvor nikad ne presušim. Nikad? Nikada, kako se ja rodio. Zima lepo, voda teče. Pa kad se napravi toliko voda? I svaki dan morate da razbijate? Mora, ne može da... Pa boga mi, pa tu je led. Pa evo koliko je debljina leda. Da vidimo. Vidite. Boga mi, to je za jednu noć već 10 cm. Šta je umrzlo? To je mnogo. Za jednu noć 10 cm. Mnogo. Da, idemo kući da pustimo govedu i da doteramo da ga napojimo. Kad iz nekog sela ljudi počnu da odlaze, zemlja se prodaje u bescenje. Prodaje, taj votak 20 tari. Plus tamo ima 50 tari pod goru samo. I to za 300 evra? Sve to. Sve to za 300 evra? Sve za 300 evra. Ko je to kupio? Kupio ovaj... A neko, jedan rođak vaši... Lalince. Jedan tu naš bio rođen. A, naš rođen, što? Eno i ona kuća onamo s one strane. Ona je kupena za 400 evri plac. 10 tare plac i kuća. Sa tri odelenja i podrum. I niko ponovo ne živi. Jel čvrsta gradnja je ta kuća? Niko, to je sve od kovanica. Kovanica. Jeste. To su pa kupili lovci. Iz Tešice. To je stvarno bagatela. Džabe, džabe.
Ovde je jedan uzeo tri nastavnika. Kupili su ovde jednu kuću, koš, sobu i jekteri sedam mari. Za koliko? Po jedna evra od ar. Golešnica nikada nije bilo veliko selo, ali je ipak u 42 doma 50. godine prošlog veka živelo 200 duša. Imali su meštani svoju školu, svoje litije. I kako su godine prolazile, ljudi su polako sa planine počeli da se spuštaju u ravnicu, u bolji život. U dolini Morave se sve bolje živelo, a ovde se polako gubila nada da će se ikada napraviti put, da će doći struja. I tako danas ljudi iz ovog sela i njihovi naslednici žive u Tešici, Loćiki, Žitkovcu, Aspresnici, Aleksincu. Zemlje se ovde prodaju bescenje. Ma za 1000 evra ima da kupiš 10 hektara. Za 1000 evra. Žao mu je što u selu više nema litija, što se ne odlazi kao nekada u društvu po badnjak, što se nema stejaja, sprema krsna slava i baš zbog toga Ljuba se pridržava posta. Petkom postimo. A poste kad su veliki ovaj, pred uskršnje? I posti, ne mrsim to. To ti ja posti ne mrsim. E zato vas Bog čuva. Šta ste, posne, vi, ste bili jeo, sami za banje večer? Bio sam sam. I šta jeste, zapalili svećicu? Palim sveću, mesim kolač. Pravio sam kopusnik. Morio sam papriku. Sve je to po redu. Žut, šećer. Hvala mi šedarstvo, kažu, beo, sve se to, one smokve, sve kupim i to obavezno na banju veče se grejem rakiju. Kad bi mogli još neku sprem vaših godina da imate razgovor, to bi bilo odlično. Jeste radili nešto po tom pitanju? Pa, razmišljam. Slabo ste se trudili, čitanje. Nema, gledaj, nema ovde, neće dođe dok sam sam ostao, nijedna ženska. A, neko mi došlo izgleda, otvorena vrata. Jutros mi bio unuk, sad je sigurno sin došao. Mile, molim, jesi stigao? Jesam. O, zdravo živo. Dobar dan, zdravo živo. Ma gde si ti do sada, ja dođo kuća prazna, nema tebe ti. Pa došli ovija iz televiziju pa smo išli tamo na izvor. A kod izvora? Zato. Jeste to si zabrinuo za tatu, a? Pa jeste, kako da ne, ja nemam vremena od posao pa išao u firmu. Vratili su mi iz firmu, ne može da se radi, veliki mraz, hladnoća. Pa eto, došao da ne čalka. Evo, mora da si star čovjek pogleda, sam je ostao ovdje, ne može, nema nikog. Je ga zvao sin da siđe dolu u grad? Je ga zvao sin da siđe u grad? Jesam, zvao sam ga, ali on je navikao od rođenja je ovdje. I što kaže, neću ja? Ne mogu, neću, kaže, neću. Dole. Ja, ovdje neću da odlazim opuć. Neće, dole. I zahtjevi oca nisu veliki, jedna šivica, novina da ima da potpalo. Šećer, kafa. I toče. Osnovne namirnice se iznesu od ozdo. Šta da radimo, mora ga gledamo dok je živ. Uzdravlje i čuvajte se. Evo, evo i sina pozdravlje. Uzdravlje. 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 Nadam še, sve najlepši želim. Ćao. Srećan put. Uzdravlje. Život je čudo, a ti gorštaci su prosto neverovatni. Oni se nikada ne žele na život. Ovo je snimano januara 2006. godine. U jednom trenutku Ljuba je čak imao i društvo jer se još neko doselio u Golešnicu. Danas Golešnicu tokom zime jedino posećuju lovci koji su otkupili dve, tri kuće i to im služi kao biva, kao sklonište kada udari jaka mećava ili kada žele da predahnu. Tokom leta situacija je potpuno drugačija. Dakle, imamo tu par kuća koje su pretvorene u vikendici gde ljudi tokom vikenda, naročito leti, dolaze i provode svoj odmor. Takođe, mnogi koji su otišli odavde, zasadili su gore svoje voćnjake, tako da s vremena na vreme obilaze, beru šljive, jabuke i ono od voća što rađa na padinama malog jastrebca. I na kraju, ako vam se dopala ova priča, jedan like, zapratite ovaj YouTube kanal i dobijat ćete redovno obaveštenje o novim video zapisima. Ja vam se od srca zahvaljujem što ste odgledali ovaj video i obećavam da će u narednom periodu biti još mnogo, mnogo zanimljivih priča o običnim, autentičnim i svakako posebnim i nadarenim ljudima. Hvala vam.